Miloš Dragović dolazi nam iz Ulcinja u Crnoj Gori, ima 32 godine, mentor Jelena Karleuša, prva pesma Brod u boci, Oliver Dragojević. Ovdje su dva prijatelja, dobrodošli. Da bi prihvatio kraj bez riječi utjehe i bez jednog pitanja, a moram biti jak da podnio bi vrata otvori za neka nova svitanja, ko brod u boci putuje, a neću stići nikamo, jer suviše ti duguje. Da tebe bi se odreko, ko brod u boci putuje, a neću stići nikamo, jer predobro se poznaje, da bez tebe bih mogao si putuje i suviše ti duguje, a dao sam ti premalo. Bila je to balada Brod u boci koju nam peva Miloš Dragović iz Ulcinja. Za sada nema glasova. Druga pesma, drugačiji nešto ritam. Petar Grašo je u pitanju. Ko nam brani? Evo, brani da mu date glas tako. Niko vam ne braća, ovo vidim. Dajte ako ćete. Neka čini mi se da je propalo sve, ništa neće da krene, i loše došlo je vrijeme, a ja ne vidim spas za nas. Zato bježim od svih, neka napišem stih, neka odem do šanka, linija tanka između jave i sna, vrha i dna, i pjevam. Hej dušo, ko nam brani da bude sve kolani, na moju dušu stani i ostani. Hej dušo, ko nam brani da bude sve kolani, stani. On dugo godina joj speva? Da. Koliko već? Pa ima sigurno 7-8 godina. I pjevam, i pjevam. Hej dušo, ko nam brani da bude sve kolani, na moju dušu stani i ostani. Nedovoljno. Hvala tebi, pevao nam je Miloš Dragović, Ulcinj, Crna Gora. Samo nemoj ideš kući, molim te. Čuj, on mora da ide u Baraž. Ne, ali ovaj dečko je stvarno za Baraž. Ne, nemoj da nema da za jeba.
situacija, nemojte se zajebati. Snežana, ja ti kažem da daješ glas, mislim i ja se pitam ovde nešto. Snežana, ovaj dečko nisam je za balet. Nisam te videla, ali meni videla se ništa nije dopalo. Ne, ali ovo je dečko za balet. Imala sam utisak kao da, da nas grdi čovek, sve vreme viče nešto. Ljudi, ali ovo je za balet. Nemojte zezati, ovo nije za ispadanje direktno. Imam ja ime i prezime iza kojega stojim i ne mogu baš sve sale. Ali si dala glas za, za, za gologuzije koje kakve iz, iz čista mira. Pa dopala mi se Jelena. Ne, nije ti se dopalo, a ipak si glasala zato što... Ne. Nije ti se dopalo. Sve razumem ja. I šta ovo je momak, je... evo samo da kažemo, pevao je Miloš Dragović iz Ulcinja. Ali je Miloš ali... Dragović, izvini Saša, u prvom krugu pevao kao da je to bila druga osoba u odnosu na ovo što je pokazao večeras. To jeste, to jeste. Ovo je zabavljeno. Ja, izvini, ja, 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 nakon ovako otpevane pesme Olivera Dragovića, pa kako da ti dam glas? Nije, da, ne, da, bilo je dosta, da ja žena za vas. Ali druga je bila dobra. Hoću da kažem, ne, nije moj glas jedini ovde, nas ima ovde šest. Ali ovaj dečko je bio za baraž. Apsolutno je bio za baraž. Jer vidimo u toku večeri kome ste dali bar, barem baraž, da. Ovo je nefer. Nije, i šta sad ja mogu da uradim? Ja jedino mogu opet da ustanem i opet da napravim nešto i stvarno nemamo vremena. Da vam kažem jednu stvar. Ne sviđa mi se ovo, Jelena. Pošto je ovo takmičenje, to će biti ovako sa dva glasa, druže. Ne mora da se sviđa ili ne sviđa, ali šta je generalno fair? Hvala svima, prijatelj. Isto tako nisam dala ni Neveni glas, onoj devojci koja je u baražu. Sve je nekako razumljivo. Ja imam svoj. Da ne bismo komplikovali, ostavit ćemo neka bude na ovome. Pa sad, više sreće drugi put, a ta sreća, pominjali smo, zaista ima ogroman faktor. Večeras je, ovaj momak nije imao.